Fabrika cementa u Beočinu osnovana je 1839. godine, pa je tim povodom danas u krugu Beočinske fabrike cementa Lafarge prigodnom svečanošću obeleženo 174 godine od osnivanja ove fabrike, koja je od 2002. godine u sastavu svetskog giganta kompanije Lafarge. Proslavi su pored zaposlenih prisustvovali i brojni predstavnici lokalne zajednice. Na današnjem skupu javnosti se prvi put obratio i novoimenovani direktor Lafarge Srbija Dimitrije Knjeginjić, koji posle bogatog međunarodnog iskustva na ovo mesto dolazi iz Pariza sa pozicije potpredsednika za organizaciju i ljudske resurse poslovne divizije Cement, a o tome šta u ovom momentu kompanija predstavlja na svetskoj sceni i koji su joj prioriteti, rekao je. Lafarge Srbija je kao članica grupe Lafarge, ja mogu slobodno da kažem i da tvrdim to, među tri najbolje kompanije Lafarge-a širom sveta. Imao sam priliku da vidim naše jedinice na svim kontinentima, u svim situacijama, u različitim ekonomskim okolnostima, ali kada se meri dobar performans bilo koje kompanije, postoje određeni pokazatelj koji se prate i zaista Lafarge Srbija je po tome među tri najuspešnije kompanije grupe Lafarge. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da sam dobio priliku da stanem na kormilo Lafarge Srbija kao prvi lokalni kadar koji je dobio priliku da pokaže šta zna i ume. Do sada smo kao zaposleni Lafarge Srbija na mnogim pozicijama i u svetu i ovde pokazali da Lafarge i Srbija mogu da generišu jako dobar lokalni kadar sa velikim potencijalom i sa velikim mogućnostima. Verujem da će moj tim podržati mene i da će neko ko bude dolazio posle mene ponovo biti lokalni kadar. Ja to imam i kao svoj lični cilj. Nadam se da ćemo nastaviti jako dobru saradnju sa lokalnom zajednicom. Prioriteti su više nego jasni. Oni postoje i stoje i dalje. To su naši kupci, kvalitet naših proizvoda, bezbednost i zdravlje na radu. Lokalna zajednica sa kojom izuzetno dobro sarađujemo. I naravno naš biznis park gdje mi želimo da pomognemo lokalnu zajednicu sa što većim brojem uposlenih u novom biznis parku. Direktor Lafarge Srbija Dimitrije Knjeginjić potpisao je ugovor o partnerstvu sa generalnim direktorom kompanije Agro Grnja Draganom Jovićem. Ova kompanija, čiji je osnivač Janko Grnja, odlučila je da investira u Beočin biznis park i svoje poslovanje proširi i na Beočin, a kao razloge za to direktor Jović je naveo. Postoje dva razloga zašto smo doneli odluku da investiramo u biznis parku u Beočinu. Jedan od osnovnih razloga je što smo prepoznali kvalitetne partnere u kompaniji Lafarge u lokalnoj samoupravi, a drugi je razlog zbog geostrateškog položaja koje Beočin ima. Pa, u svakom slučaju ćemo mi izgraditi jedan kompleks koji je iz oblasti, iz poljoprivredne grane. Osnovna ideja je da zaposlimo u prvoj fazi 20 zaposlenih, za dalje ne želimo da obećavamo, ali očekujemo da će jedan taj trend razvoja uticati na nova radna mesta. Ono što je zanimljivo je da će na jedan indirektan način mnogo i pravnih lica i preduzetnika i individualnih proizvođača biti aktivni oko naše investicije. Predsjednik opštine Beočin, magistar Bogdan Cvejić, osvrnuo se na dobru saradnju lokalne samouprave i kompanije Lafarge, ali i na značaj biznis parka za našu lokalnu zajednicu. Biznis park Beočin je tema o kojoj se bavimo ovih 4-5 godina. To je zajednički projekat kompanije Lafarge i opštine Beočin. Možda je jedan dobar primer javno-privatnog partnerstva koji su prepoznali neke druge strane organizacije koje su u Srbiji. Mnoga priznanja smo već dobili, ali ono što je bitnije za nas je da tri firme već posluju unutar biznis parka. To je kompanija i firma Mars, to je firma ProWood i firma JJ. Negde oko 350 ljudi je već upošljeno u opštini Beočin i to je doprinelo da opština Beočin ima negde oko 14% nezaposlenih po zvaničnim podacima Zavoda za statistiku. Znate svi da je prosek u Srbiji negde oko 25%. Sada imamo novu firmu, to je firma Agro Grnja. Ja želim dobrodošlicu u opštinu Beočin, naš biznis park, koji je sada već kompletno infrastrukturno opremljen, unutar koga se nalazi međunarodna luka, pored regionalnog puta. Projekat rekonstrukcije pruge je u toku, tako da ćemo imati prugu, luku, put, znači sve ono što je potrebno investitoru. Svečanost je upotpunio mini koncert grupe De Fraile,
a obeležavanje Dana fabrike podrazumeva i tradicionalnu dodelu jubilarnih nagrada zaposlenima za dugogodišnji neprekidni rad u fabrici.